ovako da je bilo da je tu bila negde blizu Luda i da su ispotisali Luda. Sa obzirom na koliko bogatno je to. To je već ako znači, Da se stanem, a? Pa će se naučim ja, valjde, kada se naučim. Ajde, sve ti. Sve ti. Može? Može? E, tako. Ajde, neka, ja se srećam. Uvijek se ti imamo. Da. Ajde. Moj deo, ne pivo, ne pivo. Super. Evo, uvijek imamo tekmo.